već kada zvuču sa mnom, budi mi žene. Vodi me, mlado momče, ma kuda pošao ti, ma preko za tobom na kraj sveta polazim rado ja. 3.12.1912. godine, u Vitoj, prepisao potporu smjehaćane po potrebi i članove porodice Nikolić, članove porodice Svetozara Nikolića Karičke i članove udruženja Učita za negovanje slobodarskih tradicija Srbije iz Niša i njihovog predsednika, pukovnika u benziji, gospodina Bataju, bio je na gornjem spravu. Oficiri su bili raspoređeni po kabinama za spavanje. Lađa u kojoj smo se ukrcali bila je italijanska i zvala se Vitoja. U njoj je bilo mnogo odeljenja jer je bilo gotovo od najvećih lađa. Prva klasna sala to je bila izvanredna gde su ručavali viši oficiri i činovnici većeg reda. Druga klasa i ona je bila lepa, tu su bili oficiri nižih i činovnici nižeg reda. Hrana kako za oficire, tako i za vojnike bila je odlična, pored toga bilo i vino. Lađa iz Valone krenula je 4 časa posle ponoći, putovali smo gotovo sve po danu, gledali smo albanske okršaje, obale i sa prezrenjem ih se opraštali da se više preko njih ne vraćamo. Bure nije bilo, te se ništa u promeni klime nije dešavalo. Na Krfu smo stigli 17. januara 1916. godine u podne, gde smo ručali u lađi i posle nastade iskrsavanje. Vojnici sa vodnicima odoše na ostravo Lazaret, gde se okupali i dobili novo odelo, veše i obuću. Komandant bataljona sa nama komandirima iskrcali smo se u 7 časova uveče i odosmo na mesto gde je bilo određeno za logor, kod sela Donji Ipsus. Tu smo proveli bez vojnika 5 dana i ja 22. sa dozvolom odo iz logora na pristalište Govino, gde sedu u lađu i odo na ostravo Lazaret kod vojnika. Istog dana uveče bio sam sa vojnicima u logor Ipsos, jer su bili svi preobučeni, kao što sam ranije rekao. U logoru smo proveli do 28.1. i toga dana dođe naređenje da se jedna četa kombinuje od 220 ljudi sa komandirom i 4 vodnih oficira i da se uputi delegatu pristaništa Krfska, pukovniku gospodinu Miodragu Vasiću iz puka i bataljona odrede mene. Ja sam se sa četom krenuo u 2 časa popodne i stignem u Krf u 5 časova popodne. Istog dana beše kiša i mi smo se po kiši putovali. Kad smo stigli, javio sam se pukovniku gospodinu Vasiću, koji me lično odvede i pokaza gde će biti logor radničkih trupa na pristanište. Odmah sutradan počeli smo ići na rad i počeli smo dobijati hranu za vojnike. O hrani ne mogu mnogo pisati jer je hrana bila takva da se bolje nije poželjeti mogli. Hleba dovoljno, mesa, pasulja, pirinča, masti i sve začinke, a svakog dana i po 250 grama vino za svakog dana. Jedna od najznačajnijih bitaka gde je 3. pešadijski puk učestvovao, to je osvajanje Podne 1050 i naš Svetozar je, dakle, 4. svjetska, nažalost nije cela, nedostaju početne strane. Ove romovske baterije počeše da gađaju, što je izgledalo dosta strašno. Na Edaret počeše vojnici da doviknu. Pazi je, deju ide. Svi koji su bili van zakona počeše se zaklanjati, ali ove padaju i u zakone jer pravo iz neba ide. Ja sam stajao pred zakonom, na ulazu Zemunici, gledao kako se granate prevrću u vazduhu i vojnici beže, dok eto ta jedna ide kroz vazduh pravo nama. Brže sam se sklonio udesno, ali ona pravo pored moje glave. Ja legoh, a granata grnu i raznese kamenje i zemlju gde udari. Tom prilikom udarilo me neko parče od iste u levu ruku iznad lakta, koje je bilo verovatno široko, pa potrebilo širokom stranom. Sva je ruka bila modra, ali za lekarsku pomoć nisam bio. U isto vreme bio sam zakopan sav zemljom, jako sam bio razbijen. Šlem mi je bio pao i ostao u zemlji. Tek posle nađe. Preko svega ovoga bio sam pri sebe. Odmah sam bio ustao i počeo se otresati od zemlje. Vojnici na sve strane beže, zaklanjaju se i čuje se glas: Eneju, Eneju, čuvajte se! Nekom vojniku noge slomljene, nekog sasvim razdana, nekom lopatica unešena i rebra polomljena. Neki se previo od polova, ranjen parčetom ili kamenom ili ugrovan zemljom, ide posrćući, gledajući u nebo, da li će ga druga stići. Dok jedan pazi, drugi se ukopava, malo prestane. Stojim na ulazu rupe, trpim bolove na ruku i celom trupu. Bolničari, Srbi, Francuzi, sad imaju nosila, iznose mrtve, pronose ranjene, jauk na sve strane. Na jedan put povikaše vojnici: eto je, idem.
Narednik Knešović veli, gospodine kapetane, bežite unutra, eto je pravo na nas. Jurnamo u zemunicu. Priljubimo se u zemlju i čekamo sudbinu žmureći očima i stežući kožu. Čekamo čas. Grmu strašno. Uši nam glumuše, a zemlja mi pritrpa. Podigamo se, živi smo još, dim nas obavio sve. Vojnici beže iz zemunice, podlače se pod kamenje. U kratkim razmacima pada jedna po jedna rovovska, dok haubica i Poljaci bombarduju rovove. Prebacuju rezervu jer je nagib zemljišta veliki. Francuzi se nabili pod kamenjem i u rovove desno od mene. Počinju padati među njih. Posle strašne eksplozije lete ruke, noge u vis, koji se mogu kretati, beže i pretoraju se preko kamena, krvavi, bledi, jureći da spasu svoga života. Pod kamenjem u boljem zakonima, ali ni tamo nema mira.